se nalazite u emisiji Lufti. Ja sam Tanja Jovićević, a ono tamo je Ben Rich Bičko. Pozdrav svim gledacima emisije Lufti. Želim na sanja, misliš da si bome i uzao priče, odavno znam, zdravam oči za ove pomega proveram. Reci mi šta to ima novo kod tebi i tvojeg benda, kako provodiš ovo, da kažemo, više letnje nego prolećne dane? Pa da, ovo je prvo hvala na gostoprimstvu, nisam dugo bila u Kraljevu i baš mi je drago da ćemo napraviti dobru zabavu večeras. Što se nas tiče, mi ustaljeno putujemo, radimo po klubovima, kad imamo vremena za probe, radimo neke nove pesme, malo zajedno, malo odvojeno, tako da u principu ništa specijalno novo, ali uglavnom dosta putujemo, tako da nemamo baš mnogo vremena za neke snove. Ali dobro, za sad je sve u redu. Ti si neko ko je obeležio zapravo 80. i 90. godine u onom pozitivnom kontekstu što se tiče muzike. Reci mi, kako ti danas gledaš na muzičare koji su popularni, a u domenu su recimo rock'n'rolla, džeza ili bluesa? Da li bi ti možda imala nekoga koga bi eventualno pohvalila ili izdvojila na muzičkoj sceni? Ne mogu, znači šta, ja kao prvo uopšte nisam dobar sagovornik za to, zato što sam ja uvijek bila na malo večiti outsider. I to ja kažem potpuno krivičnom i pravnom i ljudskom odgovornošću. Tako da svako ko se bavi muzikom iz iskrenih motiva na pravom je putu. I svako ko zna šta kroz muziku hoće da odsvira, ali i da kaže takođe na pravom putu. Mislim da je vrlo bitno da postoji ta harmonija između onoga što mi poručujemo ljudima i lepe muzike. Tako da, nemam pojma, ja sam 80. godina sasvim slučajno upala tu gde ja sam bila deo mehanizma, deo lepog vremena, deo dobrog benda. Međutim, to je sve 90-ih prestalo, tako da ja 90-ih nisam bila prisutna ni medijski, ali sam bila prisutna na bini. Non stop sam uživo radila, sarađivala sa ljudima koji sam ja birala, uglavnom bila večiti gost, tako da ja sam uvek bila tamo gde je dobra muzika. Za ove druge nemam pojma, šta da mi kažem. Neko oni vide šta će sa svojom svešću i savešću. Ja vodim računa o tome šta ja radim. I drago mi je da i dalje postoje ljudi koji se bave kvalitetnom muzikom, ali bi volela da ima još više publike. Tako da mi i dalje smo u misiji, skupljamo publiku, sećamo se prošlosti, ali idemo dalje, pošto smo već preživali. Kad smo već kod te prošlosti, Ekaterina Velika, Oktobar, Električni orgazam, to su prosto bili bendovi koji su nosili samu scenu. Sad, danas mladi pevači vrlo lako dostižu neki vid medijske popularnosti, a sad o kvalitetu nekom ne bi da komentarišemo. Da li bi nam opisala recimo ono vreme kada ste vi trebali, ne znam, da nastupite na nekoj televiziji, da održite negde koncert, da se pojavite negde, da li je postojao neki protokol samog ponašanja, ne znam, da li vas je neko odslušao komentari? Naravno, pa bilo je sve mnogo, da kažemo, zbiljnije. U pozitivnom smislu, ne samo to, nego u tih godina, 80 godina su bendovi radili samo svoju muziku, dakle autorsku. I ja se bavim danas obradama, ali opet ja se bavim obradama na specifičan način i uvek imam kao i autor i koautor da pravo da neku pesmu obradim, ali da joj dodam neki svoj pečat. Tako da bilo je potpuno drugačije pozicije bile. Znate, vrlo je malo bilo pevača i uglavnom su bili bendovi, a onda se te gledalo ko šta radi. Tako ja vam kažem, mi smo bili deo cele priče. Dakle, kad ste deo, onda ste deo benda, niste samo pevač danas. Danas je malo to onako, kako da kažem, malo napravljen cirkus od toga, zato što znate, prave se veštačke karijere, prave se novi glasovi, ali ljudi se ne vezuju samo za glas i za priču, vezuju se za ličnost, dakle za ličnost, za to biće koje predstavlja, koje im govori nešto. Kada sam ja imala tu sreću da mene ljudi zavole kroz moj glas, ali da me i dalje poštuju, vole iz onih vremena, a i ovi novi neki ljudi, kao ličnost koja zna zašto je tu i koja poštuje, dakle, svaki pedalj ove bine, ali i njih.
Tako da vrlo su različite pozicije, različito vreme i mislim to ne znači da se pravi manje kvalitetna muzika, postoje novi bendovi, ali ovo što se radi sa tim, da kažem, nazovi karijerama pevačkim, to je za mene vrlo surovo i vrlo nepotrebno i vrlo smešno, ali sad. 60. godina je bilo moderno da se govori o tome kako su svi glumci, sad se govori o tome kako su svi pevači, ali pevač ne može biti samo pevač, mora biti prvo čovek, muzičar, mora imati stav, mora zaslužiti ovo mesto i tek onda može da se kaže z njega da je pevač. Postoje mnogi devojčici i dečaci koji idu u muzičke škole i recimo opredele se za taj neki muzički pravac vezano za blues, za džez, za nešto što je vrlo komplikovano u muzici izvest. Pa sad neki tvoj savjet. Nema tu savjeta. Ja prvo nisam muzički obrazovana, dakle išla sam u školu i sve to, ali sam ja sve to, svo svoje obrazovanje sam naglo prekidala. Tako da što se mog, ne savjeta, nego mog i pogleda tiče, znate šta, škola je vrlo bitna stvar, ali džaba je to ako životno iskustvo vas ne dovede do toga da izdržite, da i dalje radite to što radite. Recimo, pa i moj glas nije ovakav bio pre 27 godina. Moj glas se formirao mojim životnim iskustvom i ne samo rabljenjem na bini, u pozitivnom smislu te reći, nego iskustvom, životnim iskustvom. A ja nisam mnogo putovala, nisam baš previše imala prilike, ali sam upoznala ljude, upoznala sam ono što je isto u svim ljudima, što je isto u svim zemljama. Dakle, to bogatstvo u druženju, bogatstvo u nekom razumevanju, poštovanju jedni drugih. Znate, to je vrlo bitno, to nije samo muzika, to je život. Tako da, opet vam kažem, svako će da izabere ono što će da izabere. Neko će da u svojoj glavi, u svojoj svesti stvori sliku o tom da je muzička škola najbitnija i tako će mu i biti. Onaj ko krene na put kombijem, njemu će tako biti. Tako da, ako uspeju da u toj borbi, na tim putovanjima dođu do cilja, ne, mislim, bukvalno, nego da ostanu tu gde jesu i da i dalje budu na tom mestu i da ih ljudi, kad kažu njihovo ime, zna se o čemu se tu radi, onda mogu da kažu mogu sebi da kažu da im je drago što su to izabrali i što ih je Gospod izabrao da im da taj talent. Samo to. Nema tu saveta. Idi uči pa ćeš biti najbolji. Nema tu najbolji. Ja sam uvek govorila da nema takmičenja. Ja sam se zato i malo i razočarala u stav džez muzičara kod nas. Naravno, nekih ljudi sa kojima i dalje sarađujem, Vlada Maričić, Neša Petrović. Nema tu takmičenja. Mi nismo takmičar. Sport je jedna vrsta, ja sam bila i sportista nekad davno kad sam bila mlađa. Bavila sam se baš profesionalnom sportom, odbojkom i plivanjem. I ja znam kakva je to vrsta, to ne može biti isto. I ovde se rađa, ali ovde nema takmičarskog duha. Nema tu takmičenja, tu ima samo pokazivanja lepote. Nema tu ko je bolji, ko je gori, ko je... Samo ima koliko si hrabar da ako nemaš ono zašto si određen ili predodređen, u stvari to nije hrabrost, to je glupost. Ne možeš stati tu pred ljude ako nemaš pravo na to. Neko tvoje mišljenje vezano za reality show-e gde se pojavljaju poznati i manje poznati ljudi sa estrade i sveta kulture, umetnosti. Šta je ono što je tebe zaustavilo, prosto pošto si jedna zaista od retkih umetnika koji se sa svojih 10 prstiju i dalje bori za sebe i nije mu potrebno to pojavljivanje i to neko razlačenje? Ne, mislim, to je vrlo, da vam kažem, pošto mediji su zaista, pa da kažemo, najbitniji. Dakle, ne možemo mi bez medija, nije to. I to što se tiče tih reality programa, to je negde, kako da kažem, znak ovog vremena. To ništa nije strašno, je ono što se dešava i u što se to može da, i šta sve ljudi sebi dozvole, naravno. Ali nije to samo po sebi koncepcijski gledano kao program loša stvar. Međutim, ne znam ja šta to vreme koje ljudi tamo provedu i naravno zarade neke novce, sigurno, ja nemam pojma, sigurno ih zarade,
je meni vrlo dragocena, jer moj život u zadnje vreme se dosta istumbao i ja, neću da kažem nemam vremena, ja ne znam koliko vremena imam, ali počela sam da sređujem neke privatne stvari i vrlo mi je bitno da budem sa sobom, a ne sa ljudima koje ne poznajem, možda ih i cenim, ali ja sad tu treba da pravim novi život. To je pravljenje tog veštačkog života i trenutno ja za to nemam vremena, otko znam, ko zna. Ja to ne odbijam kao mogućnost, ali me zgražava uopšte postojanje nečeg tako.